Ne, juče. Jer se hraniste bre ovoga. Jesi sredio? Dobro sreć. Ajde, bravo. Velika vrapna se stavi ovdje. Zato što smo zaključali. Imao prostor za još 9 veka. Kad će to se otvara? U subotu. Ovim putem želeo bih da se zahvalim gradskoj opštini Grocka koja je kroz donaciju obezbedila novu mlečnu halu u Umčarima. Isto kao što je predsjednik najavio, sutra otvaramo zvanično i novu mlečnu halu u naselju Vrčin. Ovim putem želeo bih da pozovem zakupce koji žele da licitiraju za mesto u rashladnim vitrinama u naselju Vrčin i u naselju Umčari, da prijave mogu podneti do 17. septembra u prostorijama javnog preduzeća Pijace Zelenilo Grocka, gde će se u četvrtak održati javno nadmetanje, to jest javna licitacija kojom ćemo podeliti mesta koja trenutno imamo na raspolaganju. Zadovoljan sam što smo došli ovde na pijacu u Umčarima danas u subotu, kada smo i otvorili ovu mlečnu halu koja se nalazi upravo iza mene, gde smo od raznih privrednika uspeli da skupimo donaciju u iznosu od preko $1.000.000 i napravimo ovu preko potrebnu mlečnu halu koja nije postojala. Također napravili smo i pristojan mokri čvor kako više ne bi bilo ono ruglo koje je nekada ovde i bilo. Ono što je akcent dalje, mi smo nastavili da uređujemo sve pijace na našoj teritoriji opštine, tako ćemo sutra u Vrčinu također otvoriti adaptiranu mlečnu halu, a zatim ćemo 1. oktobra otvoriti i pijacu u Kaluđerici, novu, tako da očekujemo da uredimo bukvalno sve pijace na teritoriji opštine Grocka, što je jako važno, jer se ovde skupljaju najveći broj ljudi i najveći protok, tako da zaista stavili smo ove godine akcent na te stvari. Kad kažem, mislim da je mnogo zatečenih problema, mnogo stvari koje moraju da se urade, a ovo je neki, ajde da kažemo, početak i dosta smo obratili pažnju i na ova sela ovde, gde smo ovde u Umčarima uradili i put ka Dražnju, uradit ćemo i dom za penzionere, uradit ćemo igralište za decu, tako da mislim da smo dosta posvetili pažnju u odnosu na raniji period kada ovde ništa nije ni ulagano. Pa 20 godina, možda i neku više. Još dok je bio pijac gore u centru, od tada sam počela da se bavim i sve ovde, u Umčarima. Mnogo nam znači, jer bit ćemo unutra, nećemo da kisnemo, padne sneg, mi čistimo, ne možemo da dođemo do prodaje, sad će nam mnogo značiti.